Da li je ovo smeo da uradi? Jedan od sigurnih učesnika reality programa Zadruga 4, Nenad Lazić, objavio na svom TikTok profilu snimak iz karantina. Naime, on je pratiocima pokazao šta je dobio da jede za večer i pohvalio kuhinju. Nenad je rekao da je hrana preukusna, ali da mu nešto fali. On je napisao šta, ali dao svojim pratiocima zadatak da sami pogodi. Da li je ovim potezom novi zadrugar Zadruge 4 prekršio pravila koje su predviđene ugovorom i da li će biti sankcija? Ostaje da vidimo.